Ovo je odbrana onoga prije videa što je bio bez kašnjenja. Znači, neki ljudi postavljaju uslove, ono, kaže, ono, bit ću ti saradnik, prijatelj, ovo, ono, a ako ne kasniješ. Bolje da pogineš da bi došao tako da te ta osoba zadrži kao prijatelja, saradnika ili ovo, ono, jel. Stao na gas, koljak se, pritisnuo gas, survuo se, neđe, po mom mišljenju. Šta bi, koje bi trebale biti mjere tolerancije što se tiče koliko je dozvoljeno, o čemu priča, koliko je dozvoljeno kasniti. Ima je dvije kategorije, znači ima profesionalna i privatna, znači profesionalna koja ne posla nekog nečega i privatna, a sad ćemo privatno, pusti profesionalno. Znači ako je gradska, znači ako je u okrugu gradskom, ono trebalo bi biti posata, tolerancija je posata, u istom gradu se neko kare oko posata, kare, ali dobro, kare, vidi ono, kare, sad ja ovdje čamim, pa radi nešto drugo obla, imaš fontele, di si je, čitaj nešto u telefonu, vidi, ili knjigu, bilo šta, moraš milijon popi pivu, šta god da ti je šef, pa nikakve veze, pošta je post 30 minuta, 30 puta 60, koma šta je, ako je međugradski, znači, ako ideš, neže, na, ako ideš, ako se dogovorio s nekim, ono, u Sarajevu iz Mostara, ono, pa trebalo bi biti tolerancije oko 2,5 sata. Znači, ima tu bola popoć, ima popoć tu, znači, što je sve. Međunarodna bi trebala biti barem jedno 5 sati. Interkontinentalna, pa trebao bi čovjek imati ono toleranciju barem dan i po, šta ja znam, 36, 38, 40, ne, tu neđe. E sad jedino, ako je sad neko došao neđe, ono, i sad već čeka, ako se osoba ta javila ono što čeka, znači to je već napravljen drugi plan. Znači, ne mora se više računati, ako je neko rekao oko 4 sata, ako si rekao, evo, znaš šta je, zapeo sam, nakva me baba spopala, bola neće da mi izađe iz kancelarije. Ako kaže neko te zovne, ti si došao na destinaciju, ti si taj što čeka, čekalac. Ako je čekalac došao na destinaciju i sad dobije poziv od toga, od te osobe što treba doći, kare, neka baba me spopala, neće da mi izađe iz kancelarije, eto me, na, čim ufatim priliku, parim se odavde, eto me. E sad, kad se to dogodi, znači, originalni plan je izbrisan. Znači, nije više oko 4, nego ima novo, znači, novo nastala situacija. Moraju ljudi biti tolerantni iz toga. Ali ako je, evo, fora, sad ću vam ja dati savjet, fora, recimo. Na primjer, ti kasniš i ono, već je to vrijeme, trebali rekli oko 3 sata, već je 3:05, ono, a ti si još po sata, dođeš do dole, bola, nisi ni blizu. I zvoni ti telefon od te osobe, ono, vidiš, zvoni, na. Ne treba se naivno, ono, samo javiti, ono, reći, ono, joj, kare, izvini, evi ga, na. Šuti, vidi šta imaju reći, bola. Vidi prvo šta će ti reći, bola. Samo rezi, halo. Vidi šta će ti reći, bola. Velike su mogućnosti, znači tebi ta osoba reći, joj kare, evo kare, zapeo sam, zapela sam ovdje, tamo. Ali ne treba ni na to odmah ništa reći, treba napraviti pauze, malo šut, ona. Pa ja sam ovdje, ono, na, ono, čamim ovdje, gledam isto hajvan ovdje, bila neki, dobro, evo, šta što ono, šta desi se, šta što ono, na. I pusti da vidiš šta će, evo, eto me kare, evo, odmah sam tu, na, ono, čim, evo me, tu sam, za 15 minuta sam 100% tu, opet mala pauza, napraviš ono, ne, aj dobro, šašnik, koja bez, onaj, ja ću samo, trknut ću ja do pumpe, do benze, usu, tu ovdje samo, pa ti, kad se ti 2-3 minute, samo reci, ja, idem do pumpe uzet nešto, važi. Znači, a vi ste posata odatle, znači, još ono u pidžami, nisu ono uopšte, i kad zakasniš nakon toga svega, reci, pa jebi ga da si došao na vrijeme, ne bi do ove priče ne došao. Mislim, vrlo ono, naš, promućurna stvar za uraditi, ja sam to 1000 puta uradio, što ne bi bila, šuti, ne treba bila odmah, kad je joj izvini, kad ću joj izvini, ba. Znaš, kad se treba izvinjavati, treba se samo izvinjavati, ali kad staneš nekom na nogu, ako slučajno nekoga hrakneš, recimo, na, ono, kroz balkon hrakne, naiđe neki čovjek, ono, joj, izvini, brat sa krpom, ako možeš obrčati ga, na, ili baciš mu maramicu, nešto. Izvinjava se nekom, još nisam došao, kad je ko trebalo, pa joba ćeš to raditi. Nismo u djetinjstvu, bola, učili igrat srozave, bola, nismo srozave učili igrat. Mene niko nije to učio, ne.
neki. Ne mora bila, ima naš koliko stvari treba da bila se dugo da bi neko došao do nekle. Znači, određivati tačno vrijeme, to je bezuzetno. Ako stvarno zavisite od nekoga s kim imate taj sastanak, taj appointment, znači ako zavisite od nekoga, na primjer, ono, u doktora dođeš u zubara i čekaš, ono, naš, i sad, obično su doktori, ja nikad nisam ušao prije posata nakon ono zakazanog vremena. Ko kad se izvini, doktor Bola? Kad si čuo doktora, kare, izvini. Kad ste to čuli, doktora Bola? Nikad to nešto, ni čut od nekog da mu se dogodilo, niti ćete doživiti. Eto, ako neko to doživi, molim vas, pošaljite mi informacije. Zamisli sad, taj doktor je zakasnio, vam i sad vi užete unutra, ono, da sjednete i on je u poziciji da ti pomogne. Taj doktor, doktorica je u poziciji da ti pomogne. Znači, ti uđeš, sjedneš unutra i kažeš tom doktoru, ono, pa kasniš malo kasniš. Žiđeš to, bola, reć, bola, da će ti pogrešne tablete, bola. I onako ti daju pogrešne bola, a kamoli da ti ne da, ono, ako ga kritikuješ za nešto, ćeš to raditi, nego šuti, kare, posata, sat, ima ljudi koji čekaju dva sata, zato što me onaj prije, očito malo duže pitao još neki pitanja, prije njega onaj još jedan što je bio, pitao još neki pitanja. I nije mogu, jednostavno nije mogu. Znači, taj doktor je bila u poziciji da vam pomogne. Ćeš, ono, pitat ga što kasnije bila. Da će ti uvaličiti namjerno, reće ti bola, a sad ću ti napraviti malo gore stvari, bola. Nećeš nikad saznati i ne postoji način da se to sazna, bola. Ja ću se vas izvaditi, reću bola, da si mi drugo nešto rekao. Ali u drugu ruku, ako vam namjerno daju pogrešne tablete, možda vam baš daju prave, pošto nemaju pojma, bola. Ali dobro, sad vi izaberite šta je bolje. Ja ne bi kritikovao, ja bi rekao u sebi. Dozvoljeno je mislimo šta hoćeš, bola. Ali nemoj reći, bola, moraš ti ovako doći, ono. I kontati u sebi. Jevo se sačero, načero, usta. Ali nemojte mu reći to, moraš ti misliti u glavi. Gdje ćeš to, bola, ako je neko u poziciji da ti pomogne ili odmogne. To je toliko pomeni djetinja, sada da će to neko radi, se u zubara. Pogrešan će ti zub probušit, bola, s peksinom će ti opremom uvaljivat, će ti peksina klješta, bola, usta. Pa jedna kad sam ja govorio, ono, kad sam zakasnio, bola, na svadbu, trebao ti pa vozit prijatelja mog, da ga pokupim njega i kuma i njegovog starog i da mi idemo naš na svadbu i kasnije, on je ga snijeg više do prsa bio, dok sam ja izlopatao, bola, u dijelu jako nešto. Izlopato oko auta da prvo izađem, pa da onda stavim lance, pa kad sam izašao iz grada, istuzla ja izašao, kad sam izašao na džadu, gore murja, zrstala kare, moraš sad skidat lance, sjebat ćeš nam asfalt, skidaj te lance, i samo sahatak vremena zakasnio. Mislim, Guinness bi rekao, svet, svaka čast, svijeta. Koliko je kare Guinnessov rekord sahatak. Ni u Guinnessovoj knjizi rekorda više nije kaže tačno koliko, nego sahatak. Za sahatak je stavio lance i izlopatuo snijeg na parkingu i skinuo lance i gore došao i očistio ruke, nisam ni mrlja imao po kragni, ni niđe. Ja s Guinnessom pričao kare Guinness meni, svita, svaka čast, svita, svaka ti čast.